sve ono što smo postigli i ekonomski rast koji smo napravili ne znači ništa ako naše komšije i nama najbliži u regionu ne budu još bogatiji. Zato smo spremni da pomognemo i narodu u Crnoj Gori i narodu u svim drugim zemljama u našem okruženju, spremni da investiramo, spremni da uložemo u nove fabrike, spremni da pomognemo i ljudima u Nikšiću i Beranu i Bijelom Polju i Pljevljima i Podgorici, na Primorju, svuda, na svakom mestu. I zato nikada nećemo pozivati ljude da negde letuju ili ne letuju, ali ćemo umeti da napravimo odnos kakav je potreban, odnos kakav zaslužuju vlastodržci koji donose odluke nikada i ne konsultujući Srbiju, a te odluke se tiču Srbije i koje gledaju kako i na koji način da uvrede našu zemlju ili obeščaste naš narod. Za njih uvek ćemo imati pravi, adekvatan odgovor koji će biti miran, koji će biti takav da će neki da pomisle da je možda i kukavički, ali mi verujte da nikada neće biti udvorički i podanički. Jer mi nemamo gazde u stranim ambasadama, mi ih nemamo nigde. Naš jedini gazda, jedino kome jesmo sluge, to je srpski narod i građani Srbije. Građani Srbije, narode, glavu gore, imaćemo još rezolucije i deklaracija po regionu. Sve će biti prepisane britanske rezolucije i Saveta bezbednosti i neke druge rezolucije. I svi će da govore kako to nije upereno protiv srpskog naroda, a svima vam je jasno zbog čega i protiv koga su donete. Ali mi ćemo da nastavimo da razgovaramo sa svima, da radimo zajedno sa svima, da pokazujemo narodima u okruženju da sa njima želimo najbližu saradnju, a Srbiju, Srbiju u njenom usponu i njenom rastu niko neće moći da zaustavi. Napred Srbijo i bit ćemo mnogo uspešniji nego što smo ikada bili. Živela Srbija!